ja mislim da Piroćanci mogu da budu zadovoljni izveštavanjem naših medija o temama može da se diskutuje, to je već stvar uređivačke politike i ja sam siguran da svaka medijska kuća svoju politiku uređuje prema tome da bi bila i čitanija, i gledanija, i aktuelnija, a to je ista stvar i urednika i sposobnosti novinara da organizuje teme. Zaista, mi smo otvoreni za medije, svi mi, i ja i moji saradnici. Ja sam rekao i povodom ove situacije, sigurno smo nebrojano, da ne kažem stotinak, ali može se reći i ta brojka razgovora imali za medijske kuće za ovo nekoliko dana i nijednog trenutka nisam pogledao ni novinarsku legitimaciju, ni kome pripada novinar, ni iz koje televizije ili medijske kuće dolazi. Uopšte me to nije zanimalo. Naš zadatak je da informišemo građane. A kako će se to posle prezentovati? Jer to je sad stvar zaista i pitanje nekih novinarskih kodeksa i kulture. Ja, nažalost, moram da kažem da je vrlo ružno prenešena izjava ministarke za zaštitu životne sredine, još ružnije se komentariše to po društvenim mrežama. Žena je došla kao ministarka u posetu gradu koji je imao ekološki incident, ponudila svoju pomoć. Ja mislim da to treba da se poštuje. Šta se posle toga desilo, pokazuje, čini mi se, atmosferu u medijima i u društvenom životu čitavog grada i zemlje, ali to je možda za neku drugu analizu. Ali ja lično sam svestan situacije i standarda i nivoa zarada u medijskim kućama i više puta sam to i glasno rekao, čini mi se da na nivou Srbije najniže zarade imaju u tekstilu, u ovim maloprodajnim radnjama i u novinarstvu. I kako će se to popraviti, ne znam. Što se nas tiče, mi svake godine malo više iz budžeta izdvajamo za medije, ali čini mi se da se ostali prihodi medija gube, a da se troškovi gumilaju prema, ne znam, agencijama za ko zna kakve